prstom upreti. Pevačica Goca Tržan, pored prepoznatljivog i odličnog vokala, važi i za jednu od onih žena koje su bez lake na jeziku. Takva je bila i kada je stala pred naše kamere i rekla kako se osjeća kada pročita negativne komentare na svoj račun. Kao i to da je ona neko ko ne radi plastične operacije, već sitne korekcije u vidu botoksa. Pa zabole me da ono stvar, da ti kažem. Ne, a ti uglavnom to radiš da se ne vidi i na tebi delo tako se prirodno. Tako je. I jeste, suštinski. Tako sem je. Toga što su to sitne korekcije koje sve žene u tim godinama radi. A možda to problem? Pa ne znam šta je problem naš. Mislim da generalno problem na ovim prostorima sve što izlazi iz... kako bi ti rekla, iz okvira nečije zone komfora, znaš, ja smatram da sve što je dobro za nas je van naše zone komfora u životu, tako da, u ovim godinima, ja inače imam izrazitu mimiku lica, znaš, i onda ja i dalje imam, vidiš, mogu da se mrštim, ali uradim tek to toliko da ne, ovde imam tu mrču jezivu koju stalno pravim i dok pevam i dok govorim i kad vidim sunce, tako da to je nešto što ja nemam niti veštačke jagodice, ni veštačku bradu, nemam ništa veštačko osim što stavim botoks, mislim da je to potpuno u redu. Nedavno u medijima kružila vest da je pevačica kupila kuću, a ona nam je otkrila pravu istinu. Nisam uopšte kupila kuću, preselila sam se pred 3 godine, mislim. Neverovatno mi je, ja stvarno ne čitam novine i prosto evo sad kad sam došla, sačekali ste me i ja sam bila u fazonu, what the fuck? Ne, nisam kupila kuću, stvarno, nemam para za to. Šta se dešava na poslovnom planu i kada možemo da očekujemo nešto novo od nje, poslušajte u nastavku. Juče sam završila jednu novu pesmu koja je onako dosta ženstvena i lepa i liči na neki muzički pravac moj iz vremena kada sam snimala Haljinu. I sviđa mi se ta pesma, Dušan Bačić mi je uradio sjajnu pesmu, juče smo završili spot, tako da evo sad se spot montira, pa ćemo lagano to da nešto plasiramo, to će biti baš lepo. To je onako jedna, pa vrlo je ženska pesma, mislim, kao i većina mojih. Zaboravljamo inat. Otkrila nam je i kako postoje dve Goce Tržan, jedna u medijima, a jedna iza zatvorenih vrata. O čemu se tačno radi, sledi u narednu minutu. Ja ne stavljam znak jednakosti između sebe i mog posla. Posao je nešto čega mi zarađujemo, živimo i ja svoj posao nekako se trudim da ostavim ispred svojih vrata. I naučila sam odavno da se ne identifikujem sa Gocom Tržan iz medija. Znaš, ja nisam utripovana da sam ja ta osoba koju vi sada gledate na televiziji. Ja sam... Pa to je samo moja stvar. I bolje da bude samo moja zato što, kako bih ti rekla, se na taj način štitim od svega ovoga što mi je ona spomenula na početku. Hejt na društvenim mrežama, nije to nikakav hejt, to je trolovanje najobičnije, znaš, isfrustriranih malih ljudi koji nemaju pametnije posle. Rekla nam je da hejt komentara uvek ima, ali da nju ne pogađaju. Ne pogađa me ništa, moram da ti kažem. Najluđe od svega je što ljudi koji to pišu stvarno misle da to nas pogađa i to im stvara perverzan osjećaj zadovoljstva. I opet sam ja uradila svoj posao, a to je da nekoga usrećim, makar tako što će da napiše nešto ružno. I meni to, mislim, ne zanima me, znaš, ja ne čitam to. Najjača fora sa socijalnim mrežama je da ti imaš izbor da to apsolutno ne čitaš i da te boli uvo. I znaš, dođe neko vreme u životu kad te prosto zabole. Znaš, ja sam sad već u tim godinama kad me stvarno zabole. Mislim, vidjet ćeš, to govorim ti kao iskusna žena, ti ćeš moja, evo mogla sam te roditi. Vidjet ćete, deco, kako će to sve doći na svoje. Ali ne zavaravajte se, život, nećete živjeti samo 25 godina. Za sam kraj ispričala nam je kako je njena ćerka pre nekoliko godina ugasila društvene mreže, jer kako ističe, ne želi da bude popularno. Pre, pa recimo, 2 ili 3 godine, samostalno, bez mog insistiranja, ugasila profil na kom imala 20 i nešto hiljada pratilaca. I bila je u fazonu, ne želim da me svako... Stižem. Bila je u fazonu, ne želim da me svako komentariše, ne želim da me svako gleda, ja ne želim da budem popularna i ne želim da budem poznata. I mislim da je to potpuno u redu. Mislim da klinci danas ne shvataju da biti popularan i poznat i živeti od nekog posla, da to nije često znak jednakosti i da moraju da sačuvaju sebe za neko starije doba, znaš.